Demokratska stranka u Požarevcu već 19 godina obeležava 12. marta otvaranjem knjige žalosti i paljenjem sveća sećajući se ubistva tadašnjeg predsednika Zorana Đinđića ispred zgrade vlade Republike Srbije. Ideje Zorana Đinđića su i dalje aktuelne, kao i pre 20 ili 30 godina. Zoran je želeo zemlju bez mržnje, zemlju bez bede, zemlju bez sukoba i ratova. Želeo je zemlju u kojoj se lepo živi, iz koje se ne beži, u kojoj se rado dolazi i zauvek ostaje. On je govorio, da bi Srbija otišla u svet, moraće svet da dođe u Srbiju. Zoran je bio vrhunski intelektualac, čovek koji je cenio znanje, bio spreman da uči i svakodnevno čita. Bio je filozof i reformator. Bio je veliki motivator. Njegovi govori se pamte i po čuvenim metaforama. Govorio je da je njegov moto koji ga vuče napred da se nikad ne predaje. Ako kreneš u preticanje, dodaj gas. Radi ono što smatraš da je ispravno, a ne ono što će većina da podrži. Demokratska stranka je verna idejama Zorana Đinđića. Za organizovanje ubistva premijera, da podsjetimo, na 40 godina zatvora osuđen je bivši komandant Crvenih beretki Milorad Ulemek. Na istu kaznu osuđen je i Zvezdan Jovanović, neposredni izvršilac ubistva i bivši Ulemekov zamenik. Te presude potvrdio je Vrhovni sud Srbije 29. decembra 2008. godine.